Иван. Ишь ты, тарах, не то споведена, и казами его карачнем. Уж ты, таре, да купе караче, те а скупи 50 момчади, и западни с ним апоштитаре, да посечем турке и зелице. Пучу пушке лешанском нахьем, мислим иду турци у караче, а на раю страву дараю. Kad boje čujem u Progonoviće, te ja potec sa onom družinom, a kada tamo muka i nevolja, udarilo 200 haračlija, poturice ljutar nautar, na krvavu radu novu kulu. Сам се радуну кулу нагнал, и с ним жена негова любица, жена млада, а масоко сиви. Пуни пушке своме господару, радун гаджа с прозора от куле, седмину я на обор убио, но му беше дошла погибия. Турци бьеху сламу и сину, око беле куле нанили, а зажегли со свакоје стране. Плам се беше дигав у небеса, и кулу му беше дохватио, а он с пушком гаджа не престае, попиева танко гласовито, припиева Бая и Новака, припиева Драшка и Вукоту, и два вука у села Трнина, Марковича и Томановича, ей кликує и живе, и мертве, види страшну уру пред очима. Нама жива срца попуцаше, потрчашмо кули радуновоје, о коње се покласмо с турцима, избави смо из куле Радуна, ма из горе воја джена кула. Још нам дјеко у помоћ притече, те од куле отера смо турке, док око так више Лјешкополја, 83 посјеко смо. И в бою код биле куле, олова ми токе изломише, а у раздвоје боја крвавога, најпотонја која пуче турска, Джефердара држа пред очима, престриже га остала му пуста. По ремику када трска беше, више жалим пуста Джефердара. Но да ми је руку окинула, жа ми га је ка брата роднога, жа ми га је ка јединог сина. Јер беше пушка мимо пушке, срећан беше, а убојит беше, око њега руке не превијах,
svakda bješe kao gledalo, u hiljadu drugije pušaka, poznati ga šćaše kada pukne. Pa sama doša do tebe, vladiko, na moru je svašta majstorah, ej, bil mi mogali pušku prekovati. Mrki vuče, podigni brkove, da prebrojim zrna od pušaka, kolika ti toke izlomiše, mrtvu glavu ne diže iz groba, ni prekova bistra džeferdara, zdravo tvoja na ramena glava, ti ćeš pušku drugu nabaviti, a u ruke Mandušića Vuka, ej, bit će svaka puška ubojita.